Tako je, Cane. Dobro večer, dragi moji prijatelji. Da vas sve pozdravim. Prvo bih želio da pozdravim Porodicu Rajčić, Dragišu i Luku, mog prijatelja, mog kolegu, sad i našu kolegu, sve vas ovdje u Čačku i okolini, normalno. I da pozdravim najbolji orkestar u Srbiji, mog kolege Borka Radivojevića, jedan pozdrav na sva. Hvala naš. Hvala na takvom dočeku. Evo, ja ću da se pozdravim da osviram nešto što vi volite i što ja volim. Hvala lepo. Jedan gemol, ako može. Sound. Thank you.
Sound. Za Mirka Kodića, Borka Radivojevića i majstore.